Vaše preosveštenstvo, dozvolite da u ime celog bratstva Svetog manastira Hilandara iznesem reči blagodarnosti vama, zato što ste prihvatili našu smirenu molbu da dođete na Svetu Goru, u manastir Hilandar, da načastujete na bdenju i na svetoj liturgiji za praznik Presvete Bogorodice Trojice i naravno sledećeg dana kada slavimo i spomen svih prepodobnih hilandarskih otaca. Sećamo se još krajem 90. godina kada ste kao važan pojac u koru kovijskih monaha pojali na slavama slavavedenje ovdje u našem hramu zajedno sa najboljim svetogorskim pojcima i tada je načastovao na toj slavi i vaš starac, sadašnji episkop Ljegarski, iguman Kovinski, a danas svetejši patrijarh gospodin Porfirije. Nije to bilo jedino kada ste učestvovali u našim slavljima i 2015. tada već ste bili iguman manastira Kovilja, bili ste ovde kada smo proslavljali 25 godina obnove opštežića u Hilandaru. I evo, velika nam je radost što smo vas danas dočekali, sada već u činu arhireja, da ponovo budete ne samo učesnik, nego predstojatelj na našem slavu. Znamo da je najteže poslušanje u crkvi Hristovoj, poslušanje arhireja, zato se molimo za vaš trud, za vašu ljubav, da vam Presveta Bogorodica, Trojeručica, Hilandarska igumanija, pored koje stojite, svojim molitvama i svojim molitvenim posredništvom uzvrati za tu vašu ljubav i trud, da vas podrži, da vam da duhovne snage, da to svoje poslušanje predstojatelja Valjevske crkve obavljate i njoj na radost i u slavu njenog sina. Još jednom, dobro nam došli, vladiku i blagoslovite. Bogu ljubeznejši, oče arhimandrite, draga u Hristu, braćo, oci, svi vi koji ste ovde danas sabrani, velika mi je radost doći u pokloničko putovanje na Svetu Goru Atonsku, a posebno ovde u Hilandarsku obitelj i mogućnost da se pomolimo pred Trojeručicom, Presvetom Bogorodicom, najvećom svetinjom ovoga manastira. Dolazimo iz srca naše Bogom hranjene Srbije, iz Valjevskog kraja, gde, kao što znamo, su dva velika svetila naše crkve, najveći naši svetionici i putevoditelji posle Gospode i Bogorodice. Tu su jedan do drugoga svete mošti nepljene i celebne vladike Nikolaja i Ave Justina. Danas dolazimo u ovoj godini koja je jubilarna za Avu Justina, za prepodobnu Justina i slavimo 130 godina od njegovog rođenja i 45 godina od predstavljenja u Gospodu i 10 godina od posvećenja i kanonizacije. I čitava naša crkva na najvišem nivou obeležava ovaj trojubilej i eto, Gospod je dao i Presveta Bogorodica da se upravo u to vreme nađemo ovde, jer Sveti Ava Justin, koji uživa veliko poštovanje u čitoj vaseljeni, a posebno na Svetoj Gori, on je poštovan i u ovoj obitelji i osjećam se kao da se u njegovo ime i ovde poklanjam Presvetoj Bogorodici, Trojeručici. Proslavlja se njegov jubilej u čitavoj crkvi i evo, ovo je prilika da ga obeležimo i ovde.
Bogorodica je takođe i za mene lično, ako imam razrešenje da govorim tako nešto, lično veoma značajna, jer sam još od ranih dana svog hrišćanskog života nju posebno poštovao, a udostojio sam se i da primim sveštenički čin upravo na njen praznik, na današnji dan pre 25 godina, i udostojila je i mene lično da je se na taj moj mali jubilej na ovaj način poklonim. Hvala vama, oče Arhimandrite, i hvala bratiji što ste ovde na zadatku, na straži duhovnoj za čitav rod hrišćanski, ali posebno za naš pravoslavni svetosavski rod, i da u ovoj svetinji uznosite blagočestive i silne molitve, i saborne i svako u svoj keliji, i da one oduševljavaju sav naš narod u crkvi, da pritiče ka Gospodu i da se njemu moli, jer molitve svetih i molitve posebno prepodobnih monaha jesu one koje održavaju ovaj svet koji je na rubu uvek propasti i na rubu samouništenja. Blagodarim za gostoprimstvo i blagodarim za čast što ste me pozvali za ovaj divni svetli praznik, i nadam se u Gospodu da će naše molitve biti uslišene. Hvala i ne.